Halo. Rec. Ja, no tak.
prošli put. Pa znam ja i prošli put, ne smijem govorit tebi. Eću. Takav je bilo dogovor, da se ne govori nikom. Prošlo u subotu su čistili, u subotu farba i eto. Mislim, ima, ima snima, ali prosto, ko će rad, sve, kasnije će bijaviti, sve završi. Pa dobijem odobrenje, nego te mi poslao pojav, pa da snimiš. Evo, malo snimki i vidi. Reći ima je snimka. Ja, bio sam sad ovdje, sve do ranije godine, u tijelu izgleda, da me stavio. Dobro je, dobro je, stavio je kraj. Hajde, svi će, poslaći te ljudi, hajde. Hajde, hajde, stavio je.
Thank you.